sa 27 godina dobila je nagradu za kostim u Edinburgu na najprestižnijem svetskom pozorišnom festivalu. Sarađivala je sa italijanskim i američkim baletskim trupama i produkcijama. Njen jedinstven pristup modi izuzetno je primećen u Amsterdamu i Njujorku, gradovima u kojima je živela pre nego što se vratila u Srbiju. Tokom protekle godine, modeli Jelene Malešević, inspirisani vinčanskom kulturom, obišli su planetu. A sve je počelo na svetskoj izložbi Expo u Dubaju početkom 2022. Ja zaista nisam u stvari imala nikakve očekivanja kad sam krenula tamo, jer to nije modni događaj. Mislim, to je prvenstveno predstavljanje zemalja na nekom najvišem mogućem nivou gde su sve zemlje se zaista potrudile da prikažu nešto posebno. I u tom smislu je dobar izbor teme bio našeg paviljona. Mislim da je to stvarno bio pravi izbor. Ja sam mislila da će taj takav cutting edge dizajn, onako baš na ivici, jedan vrlo provokativni na neki način dizajn, naprotiv u Dubaju, koja je ipak malo konzervativnija sredina, bez obzira što je to svetska izložba, neće proći baš najbolje. Međutim, potpuno se desilo sve suprotno od toga. Njih je jako zainteresovala moja inspiracija. I odmah su mi intervjuisali za lokalne televizije. Bukvalno iste večeri sam dobila pozive od nekoliko fotografa da momentalno idemo na neka snimanja. Tako da narednih par dana sam ja u Dubaju provela po pustinjama, Al-Kudri i tako dalje, gde smo snimali sve to. Iako su Jeleni nakon predstavljanja na svetskoj izložbi u Dubaju stizali pozivi iz celog sveta, preklapanje termina modnih dešavanja kao i nemogućnost praćenja tako velikih manifestacija na različitim meridijanima usmerili su je na one koje je mogla da isprati. Nisam znala isto šta da očekujem u Los Angelesu, jer to je već ozbiljno mesto i za mene negde dobra publika za ovo čime se ja bavim, pošto to može i da se doživi od strane modne publike, o tome pričam, koja je navikla da prati modne dešavanja, modne revije i tako dalje. Da može se doživi kao neki ozbiljan onako show business poduhvat, pošto su moji kostimi jako dobri za scenu. I samim tim mnoge muzičke zvezde vrlo rado nose moje stvari, jer to nekako vrlo scenično, vrlo izraženo, i pošto je velikih dimenzija, tako na sceni je dosta dominantno i onako jako je. Mislim, sam dizajn je takav. U svakom slučaju, to je zaista prošlo neočekivano dobro po mene. Moj revije je proglašen jednom od najboljih na Los Angeles Fashion Weeku. Tamo je zaista bilo puno ljudi iz cijelog sveta. Konkurencija je zaista velika na takvim događajima, to samo možete da zamislite. Dolazi veliki brendovi, velike firme koje se ulože, veliki novac. Najmanje umetnika tamo samostalni kao što sam ja. Ja sam imala neverovatnu sreću i čast da ljudi su iskazali toliku veru u svetu u mene da su mi čak bili sponzori na takvim događajima, zato što ja ne bih mogla sama da finansijski podnesem uopšte učestvovanja na tolikim platformama po svetu. To je za mene nedostižno kao za pojedinca i za jednog samostalnog umetnika. Tako da sam dobila u stvari neverovatnu podršku iz sveta za svoj rad.
pored još jedne revije u Dubaju, zatim na Malti, u Los Angelesu i Majamiju, Jelenu pozivaju na nedelju mode u Indiji. Moja revija je bila 8. januara 2023. u Delhiju. Imala sam čast da sa Furnom Atom, dizajnerom iz Dubaja i tom svetskom međunarodnom zvezdom dizajnerskom, imam reviju istog dana. On je zatvorio Fashion Week. Ja sam malo pre njega imala svoje dešavanje. I malo sam promenila koncept i pristup, to ću posle objasniti. Prilagodila sam ga Indiji zato što sam otprilike pretpostavila gde ja idem. Indija je ipak jedno tradicionalno mesto. Nisam želela kao gost, jeli, u njihovoj zemlji da budem mnogo agresivna ili mnogo, da tako kažem, izvan mogućnosti njihovog razumevanja, nego sam svoju viziju prilagodila u stvari njima i predstavila mi na način koji je njima bliži da bi razumeli ideju koncepta, iako su pisevi, znači koji su išli pistom, bili isti, identični kao u Los Angelesu ili u Dubaju. Što je zaista za mene isto, to moramo samo da naglasimo, fenomen u fashionu, zato što u modi obično imate ono proleće, leto, jesen, zima sezona i uvek se prave nove kolekcije. Znači, vi godišnji morate dve nove kolekcije da napravite da biste bili prisutni na toj svetskoj sceni. Međutim, od mene se stalno tražilo od organizatora tih platformi da dođem sa istom kolekcijom, što je potpuno neverovatno. Svaki put kad sam predložila da bi možda bilo dobro da ja nešto novo pripremim, oni se s tim nisu složili i rekli su da je za njih to novo, jer oni to nisu videli. Da umetnost prevazilazi prostor i vreme, potvrđuju Jelenina dela, jer se u njenim vizijama prepliću prošlost, sadašnjost i budućnost. Dok kao diplomirani arheolog inspiraciju nalazi u najraskošnijoj preistorijskoj kulturi, kao umetnik komunicira sa univerzumom i nekim dalekim svetom naučne fantastike. Zato su njene kreacije monumentalne i više podsjećaju na skulpture nego na odevne predmete, što dodatno impresionira publiku. Na pitanje kako im opiše svoje modele, Jelena odgovara. Ja im objasnim da je moj koncept, da je stvari ta kolekcija bila posvećena velikoj majici i da je u pitanju jedna neolitska vinčarska kultura. Njima, sa tla Srbije, to njima ne znači mnogo sad u Los Angelesu ili sad u Dubaju da vi njima kažete to je neolitska civilizacija, znate, ali to su sve nove civilizacije čija istorija je mnogo kraća i njihovo istorijsko pamćenje od bilo čega da bi oni mogli da dožive neku vremensku zonu od 7.500 godina. Za njih to zvuči kao neka naučna fantastika. To moje odeće se može podvesti po termin power clothinga. Znači, neke odeće koje tebi daje mnogo veću moć nego što bi inače imao ovako obučeno nešto svakodnevno i normalno. Zato i više odgovara scenskom kostimu, a ne samo nekoj modi. Pored upoznavanja publike sa dragocenom civilizacijom sa naših prostora, vinčanskom kulturom, Jelenini modeli otvaraju večita pitanja iz oblasti istorije, psihologije i filozofije. Vinča je na neki način bila i prva država koja je nama istorijski poznata ili arheološki poznata, pošto nemamo zapise da bi potkrepili sad ovo o čemu ja pričam. Mislim, postoje zapisi, ali vinčansko pismo još uvijek zvanično nije dešifrovano, iako su već postojali pokušaj za njegove dešifrovanje, što će nam kasnije pomoći kad se to bude rešilo i mnoga druga pitanja u istoriji iz mlađih perioda od Vinča će biti samim tim rešene. Ono što je bitno, Vinča je znači imala sve prerogative jedne države, ali mi vidimo visoko urbanizovanu kulturu sa jako mnogo urbanih centara. Znači, svaka država ima urbane centre, nema samo ruralne, znači sela ili tako nešto, nego ima gradove ozbiljne. I u Vinči koncentracija tih gradova bila jako velika. Ono što je za nas bitno, što možda ljudi ne znaju, da je prva metalurgija u celom svetu nastala upravo ovde. Tako da su oni prvo izdvajali živu. Živu su koristili i za dobijanje boja i za farbanje. Pričat ćemo za taj fenomen u okviru Vinča. Oni su se tetovirali tim crvenim pigmentom, farbali se i svoje tela i tako dalje. Znači, imali su body paint, onda imali su šminku, najozbiljniju. Šminka je bila jedan simbolički izraz čoveka, isto kao i odevanje, čemu ćemo pričati, jer u stvari ono što čoveka razlikuje od svih ostalih živih bića na planeti, osim artikulisanog govora, jeste upravo odevanje. Znači, samo se čovek oblači u prirodi i zato kažem da je odevanje jako bitna komponenta i jako bitan izraz ljudskog duha.
A kada ti stvaraš onaj model, recimo, sa onim polukružnim velikim ramenima... Rukavima, da. Da, i rukavima, pa ne znam, ima... Zaista, ja sam posle otvorila pa sam pogledala kako su izgledale figure Vinčanske i onda sam videla... Si primetila? Primetila sam sličnost, da. Je li tebi to u glavi, ta figura ili šta? Jeste, apsolutno. Znači, ja sam želela, prvo sam želela da iskoristim te arhetipske, pošto ja volim da koristim arhetipi kao izraz, pošto je to u pitanju jedna praslika. Jung se bavio definicijom, jeli, arhetipova, ali on sam je našao u stvari inspiraciju kod Dionisija Areopagita, znači u pravoslavnim izvorima i uopšte u pravoslavlju je mnogo od svojih termina koje kasnije koristio u svojoj psihoanalizi u stvari našao u okviru pravoslavlja, ali on to nikad nije spominjao u svojim radovima. Sve religije je spominjao, ali pravoslavlje nikad nije, ili ta njegov čuvena teorija individuacije u stvari odnosi na proces oboženja i tako dalje u pravoslavlju. Da se vratimo na arhetipove. Znači, arhetipovi su neke praslike i to je nasleđe i čitavo veliko iskustvo stotine generacija naših predaka koje su nama prethodila, koje mogu da se prenose i genima. Znači, iskustvo lično je prenosivo sledećoj generaciji. Zbog toga je važno šta mi radimo u ovom životu, zato što ćemo sve što mi doživimo preneti svojim potomcima, isto kao što su naši preci nama preneli. I zato kad me pitaju kako su vam tako futuristički modeli i tako avangardni modeli, a vama je izvor inspiracije bio neka preistorijska kultura koju oni posmatraju nekom, onako, da tako kažem, zaostalom kulturom ili nekom primitivnom kulturom, to je potpuna iluzija naša, antropocentričnost našeg savremenog razmišljanja, zato što su ljudi od samog početka, od prvog čoveka koji mogao i kad se probudio ili rodio na ovoj planeti, on je bio potpuno jedno inteligentno biće, kome je govor bio potpuno prirodna stvar, znači njemu nisu trebale nikakve stotine hiljada godina da nauči da govori. Zato je za mene bilo veliko iskustvo i veliko iskušenje da se ta arhetipska, da tako kažem, slika koju sam ja napravila i poruka pošalje i prođe jedan ceo svet od istoka do zapada, gde su tome svedočili ljudi potpuno iz različitih kultura i različitih, da tako kažem, nekih socijalnih backgroundova. Meni je bilo zanimljivo kako će oni da reaguju na to. I kako reaguju? Pa to je samo dokazalo u stvari ovu Jungovu i uopšte generalnu teoriju o arhetipovima. Znači, iako to može biti nešto nacionalno, recimo Vinča je neka naša nacionalna baština, ali ona uveliko prevazilazi svoju nacionalnu baštinu svojim univerzalnim porukama, a to su te arhetipske poruke koje su opšte potpuno, za koje ne postoje granice, zato što duh nema granica i duh je uvek jedan. Tako da to je jedinstvo sveta koje postoji, jer mi smo svi na kraju krajeva imamo nekog zajedničkog pretka, svi ljudi na ovoj planeti. Ja sam to čak rekla u Los Angelesu, kad su me pitali čemu sam ja posvetila ovo, ja sam rekla jednom zajedničkom, ljudskom, bratskom pomirenju i jednom životu u harmoniji, zato što je ovom svetu neophodan mir. A taj mir se upravo, do njega se može doći kroz sećanje o zajedničkom poreklu i kroz sećanje o jednom zajedničkom duhu koji dele svi ljudi na ovoj planeti. A Vinča kao kultura koja je uspostavila matricu nečega što će se kasnije razviti kao država na raznim prostorima geografskim, jeli, naše planete, ona je zaista neka matična kultura. Moda je stvarno jedan dobar kao lakmus papir onako duha vremena u kom živimo. Ona je zaista neki njegov najprisutniji, da tako kažem, izraz, zato što je prisutan u svakodnevnom životu svakog čoveka.
kao što su ranije naši stari nosili narodne nošnje, pa je te narodne nošnje, kroz nju ste vi mogli sve da saznate o tom čoveku. Mogli ste da saznate koji je, recimo, status žene, da li je ona udata, da li ima decu, da li još uvijek devojka po oglavlju, po pojasu, po ukrasima za glavu, za grudi i tako dalje. Znači, mogli ste odmah da znate koji je njen status. Danas to nije baš tako jednostavno, ali mi nemamo više te, da tako kažem, inicijacije kad se čovjek prelazi osoba iz jedne starosne dobi u drugu i prihvate samim tim odgovornosti društva koje samim tim dobije i kao obavezu, a i kao privilegiju. Ali, s druge strane, odelo, što kaže naš narod, čini čoveka. Možda ga ne čini, ali ga zaista otkriva. Ali kod nas postoji ta poslovica. Znači, definitivno je zabeležen. Tako da moda se kroz vreme menja. Ona ima neku svoju razvojnu nit. Ona prati i socijalne promene. Tako da mi kroz modu možemo da posmatramo, recimo što si pitala, emancipaciju žene. Vidimo da žena počinje nositi pantalone, vidimo da žena čak može da nosi i muška odela. Sada, evo kako se razvija situacija, sada i muškarci mogu da nose ženska odela. I to je potpuno postalo normalno i više brišu se granice između polova. Znači, mi u modi možemo da pratimo socijalne promene, koje su vrlo bitne socijalne promene u društvu, moraš da se složiš sa mnom. Znači, dolazi do potpuno ozbiljnih promena u okviru posmatranja tradicionalne porodice, tradicionalnih polnih i rodnih odnosa i tako dalje. To su neke vrlo ozbiljne promjene koje nastaju u ovom vremenu, koje se protive nekoj biološkoj i prirodnoj, da tako kažem, predodređenosti koju jedinka ima rođenjem. Zato je moda jako bitna scena i za to, zato što se preko nje šalju informacije, rekla sam kad uporedimo kao ono s narodnim nošnjem, da ti odmah znaš status jedinke, e, to je vrlo slično i tako i danas sa modom. Samo što to možda nije tako svima jasno, da tako kažem, na prvu loptu, ali u suštini moda zaista mnogo otkriva, ne samo onog ličnog što čovjek nosi sa sobom i svojim estetskim izborom, ili estetika u stvari jedna najviše duhovna kategorija u antičkom smislu, estetika izjednačena sa etikom, znači sa moralnošću. I u tom smislu, da prevedemo lakše ovim slušalcima i gledalcima, je to što je u stvari ono što je dobro je lepo, ono što je lepo je dobro. To znači u prevodu, da estetika je jednako etika, da je zato estetika mnogo bitna kategorija. I zato se trenutno na polju estetike u svjetskim razmjerama dešavaju prilično ozbiljne turbulencije. Ovo je na neki način eksperiment čime se ja bavim i meni je drago da je eksperiment bio jako pozitivan. Zato što je sve ljude gde god da sam bila doveo do jednog istog pozitivnog stanja, to je stanje velike ljubavi koje sam ja dobila od tih ljudi iz različitih kultura, što je zaista nevjerojatno. Prvo od samih modela koji su to nosili, koji su zaista osjetili nekako veličanstveno u svemu tome. Ja sam njima objasnila da je trećina naše prirode svakako božanskog porekla. Znači, minimum ta trećina je svakako božanskog porekla i da ja ljude vidim u nekom njihovom najveličanstvenijem stanju. I pokušavam u stvari to da naglasim. Jer mislim da je čovjek po svojoj prirodi jako moćno biće. Za nekoliko dana putuješ u Pariz na jedan od najvećih modnih događaja u svetu, verovatno, a to je Fashion Week u Parizu. Da li je to možda najveći domet za jednog umetnika i koliko je teško jednoj ženi, kao što si ti, koja je veliki umetnik, ali koja nije deo firme, organizacije, partije, da se nosi sa ovako velikim stvarima na svetskom nivou? Da, evo prvo da spomenem da će se revija desiti u galeriji Bourbon, to je inače bivša palata Bourbona u Parizu koja se nalazi blizu Triumfalne kapije 2. marta. Ja ću biti deo tima koji predstavlja Srbiju na poziv Francuske federacije za visoku modu i modu i Srbija Fashion Weeka koji je uspeo da sklopi ekskluzivan ugovor
sa Francuskom federacijom za visoku modu i modu, što je inače najveća svetska i jedina svetska državna modna institucija. Tako da naravno da je velika čast i velika odgovornost i veliko iskušenje i sve što to podrazumeva predstaviti se na jednoj takvoj manifestaciji u takvom društvu. Écoute les orgues, elle joue pour toi. Il est terrible. Pariski Fashion Week je najposećeniji događaj u Francuskoj, ispred sajma automobila i Roland Garrosa. Francuska federacija mode, koja je deo Ministarstva industrije, je najstarija i najzatvorenija institucija ove vrste u svetu. Njeni stručnjaci su godinama analizirali sve nedelje mode u svetu da bi izabrali dve zemlje iz Evrope i dve iz Azije da budu deo zvaničnog programa. Ja sam morala prelaziti komisiju, slala sam svoje radove, neka komisija odlučivala o tome da li je to dostojno, je li učešće na njihove manifestacije, što je sasvim legitimno, jer oni postoje od 19. veka, od 1860. neke godine, ja ih potpuno razumem. Tu novac ne pomaže, jer ne može novac da vam pomogne, pritom to i nije moj adut, pošto ga ja nemam, nego mislim, ne može čak i kad neko ima novac da učestvuje tu tek tako, ili to nemoguće. Znači, vi prosto tu možete da dođete zahvaljujući nekim svojim minulim radovima, posebno ako niste član jeli partije, niti ste neka velika firma, niti imate podršku i pomoć. Ja, nažalost, stvarno nemam podršku i pomoć, niti razumevanje na taj način svoje države, ali imam veliku sreću da imam razumevanje Svetlane Horvat, koja je zaista Srbija Fashion Weeka pokazala veliku veru u mene, to moram da naglasim, jer to je zaista retkost. Da neko veruje u vas, iako ste tako jedan avangardan i vrlo neobičan stvarac koji posebno modi pristupa je za jednog potpuno drugog ugla. Učešće Srbije na Pariskoj nedelji mode je izvanredan uspeh za Jelenu Malešević i srpske dizajnere, kao i za tim Serbia Fashion Weeka, jer nisu odustajali od ostvarenja sna. Écoute les orgues, elle joue pour toi. Il est terrible, cette heure-là. J'espère que tu aimes, c'est assez beau, non? C'est le requiem. Je l'ai composé spécialement pour toi, à ta mémoire de Célia. C'est un joli thème, tu ne trouves pas, hein, semblable à toi-même.